Tijana je, Tijana se uključuje iz Novog Sada. Tijana, mislim da je gospodin Bijelić sagovornik, ali prepuštam ti reč, izvoli. Zimo na licu mesta nesreće i moram reći da ovde vlada neka sablasna tišina, zaista tuga, bezbolno, to su emocije koje se konstantno smenjuju. Heroji Novog Sada i okolnih mesta su juče radili na tome da žrtve izvuku ispod ruševina. Jedan od heroja je upravo sa mnom danas, Dragan Bijelić iz Otisa. Dragane, pre svega mnogo hvala i tebi i svim tvojim kolegama za sve što ste juče uradili i molim te da nam kažeš kako je izgledala juče potraga za ljudima koji su bili ispod ruševina. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pre svega, obzirom na to da je ovo jedna od najvećih tragedija grada Novog Sada pa i Srbije, želim da izvinim saučešće porodicama nastradalih u jučerašnjoj nesreći. Odmah po dobijanju informacije da se desila nesreća ovakvog tipa, mi smo napravili tim i uputili, ponudili našu pomoć i nakon dobijanja zelenog svetla uputili smo se vrlo brzo, pola sata odmah nakon nesreće, ka licu mesta, gde je odmah započeta akcija traganja i spasavanja zajedno sa spasiocima Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije, službama hitne medicinske pomoći i drugim službama. Radili smo neprekidno do nekih 20 časa, 21 čas u cilju traganja za žrtvama, ali i živim ljudima. Ono što još takođe mogu da kažem jeste da 20 članova i spasioca Organizacije za traganje i spasavanje Srbije juče učestvovalo sa ostalim službama u akciji spasavanja. Koliko je, ne smijem ni da zamislim kakve scene ste juče videli, koliko je bilo teško izbaviti ljude s obzirom da je to betonska konstrukcija, bilo je mnogo mehanizacije, koliko je samim tim proces spasavanja bio još teži? Bila je vrlo specifična situacija, obzirom da je ta betonska konstrukcija u celini i onda kada se radi na jednom delu moramo biti pažljivi u radu na drugom delu kako ne bi došlo do urušavanja, tako da smo svi morali da radimo sinhronizovano, tako da u tom segmentu je vrlo specifična situacija bila juče, ali uspeli smo da u saradnji sa MUP-om da dve osobe spasimo i da ostale, nažalost, preminule izvučemo i evakuišemo. Pretpostavljam da je situacija bila još teža jer ste morali biti vrlo pažljivi zbog ljudi koji su živi ispod ruševina. Kakva je procedura u tim slučajevima? Ja konkretno sam bio sa jedne strane ruševine, dok su moje kolege bile sa druge strane. Ja sam sa vatrogascima bio u kontaktu sa jednom od preživelih, odnosno živih osoba. Mi smo s njom stalno bili u nekom kontaktu i dok je trajao ceo proces evakuacije, tako da vrlo, vrlo specifično i teška je situacija bila, da. Dragane, hvala mnogo na izdvojenom vremenu i još jednom hvala za sve što ste uradili juče. Hvala vam. Toliko od nas za ovo uključenje. Moram napomenuti da je otvorena linija za psihološku podršku svim sugrađanima koja je potrebna, jer zaista posle ove nesreće se negde javio i strah među građanima, tako da svakako na internetu možete naći i koji je broj za psihološku podršku i ukoliko osetite bilo kakve teskobe povodom ovog nemilog događaja, svakako možete pozvati taj broj i posavetovati se sa stručnjacima. Toliko za sada iz Novog Sada studija. Tijana, ako je tvoj sagovornik i dalje pored tebe, molim te da ga pitaš ti trenuci koje je on sada spomenuo da je razgovarao sa tom osobom koja je bila ispod te ploče, kako je to izgledalo, koliko je to trajalo, šta je sa njom sada u ovom trenutku? Evo, zamolile su kolege još da vam postavim pitanje. Da li ste imali komunikaciju sa ljudima koji su bili živi? Da li znate šta je sa njima? Da li su preživali? Oni su, čim su završen proces evakuacije, transportovani kolima hitne medicinske pomoći u Urgentni centar Kliničkog centra Vojvodine i dalje informacije nemamo mi, prosto nadležni je klinički centar, univerzitetski klinički centar Vojvodine. Ali vi dok su bili ispod ruševine, uspeli ste da ostvarite komunikaciju s njima? Da, da, da. Kako izgledao sam taj moment? Koliko je teško ostvariti komunikaciju s ljudima koji su u tako lošem, pre svega zdravstvenom stanju, onda i psihičkom? Kako postupate u takvim slučaju?
Pa u tom momentu cilj nam je da evakuišemo tu osobu i sva pažnja je usmerena ka toj osobi, nije na nama, nije ta pažnja usmerena ka nama, tako da se u tom momentu sva pažnja usmerava na tu osobu, emocije se isključuju i cilj nam je da što pre na najbezbedniji način da se osoba evakuiše. Hvala lepo. Hvala vam. Nadam se da ste dobili odgovor na vaše pitanje. Studija. Hvala Tijana, mnogo hvala tebi, hvala sagovorniku.